I pozdrav ljudi, dobrodošli na kanal, dobrodošli u još jedan novi video. Eto, komšija mi je doterao ovaj Štore 404. Da, pogledamo šta se dešava sa Alnaserom. Dakle, on pali, međutim kad se zagreje gubi snagu. Vrlo verovatno da je došlo do problema sa rotornom i statorom. Ukoliko je došlo tu do problema, ja tu zaista ništa ne mogu. Znači, to mora da se ili vinkluje ili da se menja. Međutim, naravno, nećemo ništa da pričamo dok ne rasturimo, dok ne skinemo i dok ne rasturimo Alnaser. Evo, bacite pogled malo i na traktor. Dakle, čovjek je prezadovoljan, traktor ga jako dobro služi. Evo vidite, ovo je original sedište, međutim onaj tapacir to se skinuo, onaj sunđer. Tako da, evo vidite, to je stariji model, zato je boja ovako bleđe, narandžasta ili žućkasta čak. Zato što su to prve verzije traktora. Naravno, on je 404 sa prednjim vučom, napred nema teg, već ima ovaj vučnik. Tako da, ništa, idemo da skidamo Alnaser i da vidimo šta se dešava. Znači, najpre ćemo skinuti struju. Imamo jedan ovaj mali kablić na automatu. To ćemo da skinemo prvo. Ispala mi je matica, poslije ću da je uzmem. Sada skidamo struju. Naravno, pre toga uvek skinite klemu minus. E tako, skinuli smo struju. Sad ćemo da skinemo tri šrafa. Imamo jedan sa donje strane, imamo jedan ovde, imamo jedan tamo. Onaj najnepristupačniji. Ćemo to da probamo sa gedorom. Opa, evo ga, izleteo je napolje. Evo, rasturamo Alnaser, krećemo od ovog zadnjeg dekla. Thank you.
Ovde se eto osjeća neki, neka zagoretina. Sad ovaj, o čemu se radi, to ćemo tek da vidimo. Uglavnom, izgleda kao da je došlo do nekog spoja na rotoru ili statoru. Ali mi ćemo za svaki slučaj ovo da skinemo sve pozadi i da operemo. Pa da vidimo šta onda. Znači, rasturamo to pozadi. To naravno sada ne može da se skine dok se ne poskidaju četkice. Znači, ima tu komponenti koliko god hoćete. Evo vidite. Znači, ova je ta zadnja biksna. I vidite kako je to sve prljavo. Sve to lepo mora da se opere, četkice su u odličnom stanju. Pogledajte kakav je kolektor. Vidite, to je jako, jako prljavo i to tako ne sme da bude. To mora sve da se očisti. Znači, evo vidimo šta je problem. Znači, problem je u ovoj ovde biksni. Mada ni ona prednja nije ništa bolja. Znači, dosta ima luft. Ja imam ovde neku koja je bolja, definitivno, od ove fabričke. Naravno, čuću se sa vlasnikom, pa kako on kaže, ukoliko nabavi. Evo, vidite koliko ona ima luft. Ne znam da li sada vi to vidite. Da. Evo vidite, koliko se to ljulja. Vidite, vidite, to ne bi smelo nikako da bude tako. Također ni ova prednja. Ova prednja je bolja. Ova prednja i nekako, ajde, a mada evo i ona ima mnogo lufta. Tako da, ja ove naravno biksne nemam. Ovaj, čuću se sa vlasnikom, pa kako on odluči. Biksna je zamenjena. Na najbrže mogući način. Evo vidite kako je stara. Znači baš je jako je loša. Dakle, čuo sam se s vlasnikom, on mi je rekao, kaže, nabuđi tu tvoju, pa dokle ide, ide. I onda ovaj, kad prođu kajsije, da svako ko je malo bolje, tako. Kad prođu kajsije, da mu ponovo to uradim, samo naravno sa novim biksnama. Ništa, ja ću ovo sada da sklopim, pa se vidimo kad budem namontirao tamo. Evo, namontirao sam anaser, vratio sam tamo klemu. Naravno, nisam
zavio sva tri šrafa na nosaču, jer naravno prvo treba da ga probamo. Znači, ako da vidimo da li je izbačen iz brzine, kontakt. Znači, to je bilo paljenje bez gasa. Eto, ako pali radi, to nam je bio cilj, da osposobimo anaser. Dakle, on je malo vergla i onda upali. Međutim, kaže kad postigne traktor temperaturu, tada počne da pravi probleme, da neće dobro da okreće. Međutim, evo sada se već vidi malo razlike, samo pipnem ključ i gotovo on pali. Ništa ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Eto, pomogli smo jednom našem dobrom komšiji, jednom velikom domaćinu koji ima također mnogo kajsije i mnogo voća. Sa svojim sinom vredno radi. Eto, ovom prilikom ga pozdravljam, kao i sve vas, moje najvernije pratioce. I zapratite kanal, lajkujte video obavezno, komentarišite, dajte neku ideju za neki novi video. A do sljedećeg videa, veliki pozdrav!